Gdje? Ajde, ja sam izašao vama da tražim. Sve kako pakuju. Sve smo pravili. Evo ovdje. Daj ko kaže da stiče glasoč. Šta je ovo? Ja ne želim da... Ti si bre za apso bre čovječe. Pa dobro, Pa neka kako? bude tako. Pa ti svaki put bre kod tebe neki problem i samo kradete. Pa šta krademo? Pa kako šta kradete? šta ja radim? Pa šta ja Štampate radim? listiće sad ovdje, prekrajate izborne rezultate bre. Ko prekraja? Evo bre čovječe, ništa ti nije legalno. Ja ne želim da primim zapečačenje kola. Šta? Ne želim da primim... Pa što su došle ne zapečačenje? A ko je kriv za to? Pa ko? Pa ti si držao instruktažu. Piše u pravilima o radu biračkog Pa odbora... što nisi vratio? Pa evo vraćam. Kako? Zašto? Ja sam direktno zainteresovan za ove izbore. Razumeš? Znači direktni učesnik na izborima. Znaš što ovo liči? Znaš što ovo liči, Nešo? Evo su tu i... Dežurnog tužioca, gde je Vlada? Vlada kao podnosioc, zove dežurnog tužioca odmah. Znaš što ovo liči? Znaš šta ovo liči? Izborna komisija prima zapečaćene koverte i ja ne želim da odgovaram za ono što je radio birački odbor. Kako? Pogledajte ovo, molim vas. Pa što ih sad lepite? Pa ko ih lepi? Birački odbor ih lepe. Pa koji bi, pa gde su birački odbori u punom sastavu? Pa kako mogu samostalno oni da lepe ovo? Ja ne Alo, pa želim šaljite da... ovde policiju, druže. Ovde policiju šaljite odmah, znači u opštinu gore. Jer ovde dežurni tužioc treba dođe da radi, ovde je krađa izbora u toku, pazi. Evo i direktno lepe ovde koverte gore na vratima ispred sale Skupštine. Ajde. A predsjednik komisije? Bože. Nešo, šta će ti ovo, druže? Ne želim da primim nezapečaćene koverte. A ko je dozvolio njima da pakuju ovo? Ko su oni? Ja Ko su ovi ne ljudi? želim da primim, a ko oni su? neka vide šta će da rade. Pa gde, kako unose ti džakovima, Nešo? Ne želim. Nešo, unose ti džakovima. Evo i koordinatori iz Republičke izborne komisije, oni su... Pa gde su koordinatori? Evo, oni primaju za Republiku. Molim. Gde su? Pa pusti koordinatore, a kako vi primate ovde, to mi nije jasno. Evo, dođi. Pogledajte ovdje šta se radi. A što ovdje bez kamera ako su lokalni? Kakve veze? Ne znaš što je mene dobro kod vas? Nema veze sada. I po uputstvu i po pravilima radu, Nešo, ne može... svi koverti treba da budu zapečaćeni. Molim vas, Da li se ljudi. slažete sa tim? Ko pečati koverte? Birački odbor. Gde je birački odbor ovdje? Ne znam, no oni neka nađu rešenje, ja ne želim Ovo da da nađe rešenje primim nešto, čoveka. znači nije ovdje ceo birački odbor. Ne želim Pa da... vi ste im rekli da lepe ovdje koverte, ne znam oni Ne sami. želim da primim nezapečaćene Samo koverte. malo, ali ko ovdje lepi koverte? Samostalno, samo Koji su ovi ljudi koji lepe koverte? Oni Sada lepe odgovaraju za sami to. koverte bez punog biračkog... Pa kako može to? Oni odgovaraju za to. Pa ko odgovara nešto? Ti odgovaraš, ti si predsjednik Ne. komisije. Gde Ne. staviš? Ne. Gde staviš? Šta ne? Ja odgovaram kad primim od njih materijal. Zapečaćene izborne, zapečaćene, Zankove si, ti vidiš što ljudi rade ovdje, što rade li po paku? Leže ljudi kao posle oluje. Ne želim da primim nezapečaćene koverte. Nešto kriminal, nešto. Ja kažem, evo opet ne želim da primim nezapečaćene koverte. Ama nešto nije ovo tvoje bre privatno, ovo su glasovi naroda. Tako su, Ne može da se tako je po svim propisima. Šta? Da Gde ti je ovde birački odbor predaje zapečaćene Treba da koverte. zapečati. A gde je ovde zapečaćeno? Ne znam.
Pa kako ne znaš? Oni su svi otišli sa biračkih mesta Da. bez Morate zabezpečenih po poverti. zakonu, morate Bez da sedite i zapisnika da su brojete. otišli. Ljudi su samo pakovali Da. onu u džakove i otišli. Tako je. Pa Bez zapisnika. Pa vi ste predlagali te ljude, Ne, mi oni ništa pobegli. nismo mogli da uradimo. Otišli su ovi bre, Ursovci. Ne znam ko. Oni su otišli, Ne pobegli znam su ko. odakle. Ne znam ko. Pobegli šta sa Žakovinom, molim? Pobegli su. Evo ga predsjednik općinskog odbora u Gorigocu. Ajdemo da vidimo šta radi. Skroz ne radi. A, tu je. Daj da A šta će raditi? Ja samo zapečaćene koverte želim da primim. Došao je čovjek iz Dubočana iz Ursa. A evo, zove policiju. Vlada, zove policiju da dođe. Nek dođe bre, stavimo papiri, nek mi teraju zato, bre, neću da čekamo. Gospodine, vi s kamerom. Ovo je izjavljanje. Ovdje nemate pravo da budete, jer možete s kamerom. Ne, dobro, samo polako. Napustit ćemo samo malo, samo malo. Ajde, izađi Kameru slobodno. ne pustite s grada. Izađi slobodno, slobodno izađi, polako izađi, polako izađi. Polako Gospodine, ne izađi. pustite s grada. Nemojte da lomite kameru, gospodine. Samo polako. Samo Imate polako. pravo ovdje da budete. molim vas. Ima pravo javno. Ovo je čega, javno. bre? Ovo je javno. Interes. Nije tvoja privatna Naroda. Ovo je izbori, bre, ovo je materijal. Ne čujete ništa. Molim vas, ne pustite s grada. snimi ovo lepo demo. Druže, Molim vas da pustite s grada. druže, samo malo. Samo malo. Ne, neka ne pustite gospodine s grada, nema pravo. Dobro, to je u redu. Gospodine, Samo ovo je malo. vaša kamera. Samo malo, ovo je moja kamera. Lično. Lično. Sa čime? Sa kamerom ne može da se... Zašto ne možeš? Zato što nemate pravo. To nije tako, sve je legalno, druže, ovo je Republička izborna komisija, bre. Ovo je grad. Hoće da ne pijete. Ne može Šta je da... to mu vidite, hoće da ne pijete. Da, da. Evo čakujte, utajmo, vi zovite. Tako je. Hoće da ne pijete. Ne, pozovite policiju ako... Hoće da ne pijete, vi zba, ajde. Molim vas, odlično s grada. Ovdje ćemo napustimo zgradu, Mi smo došli kod tebe. Ovo Mi je smo Rik. došli kod tebe kod kuće, da si ti pitao. Ovo je Rik. Mi smo doveli kutije ovdje. Ovdje ne smije... Materijal su došli, vi ste izživljavati, vi ste rijete. Znači, ovo je Republička izborna komisija. Republička izborna Da komisija. ne vi nas izbacujete, znači. Moje tebe ovlačam, vi nas izbaci, mi smo doveli materijal. Gospodine, evo ovako. Imamo, dobro večer, poštovanje. Imamo krađu materijala, ovi su predsjednici ispred Srpske napredne stranke, pokreta radnika i seljaka, predsjednik IKA, članovi gradske izborne komisije i tako dalje. Ovde se je došao materijal koji je totalno dole po podu. Lepili su neregularni materijal, kaže ne zna šta da radi sa tim. Evo ga, lepo krenu. Već je tužio ušao ovde, zapečatio mu je kompjuter, a zapečatio mu je kompjuter zato što je dao pripreme Bošku Nikiću za ove izbore da se pokrade. Dobre. Svi ovi ljudi, svi članovi, Biračkog mesta koji smo doneli materijal. I terali materijal da vratimo na pamet. ja sam u svojstvu direktno zainteresovanog za izbore, zato što sam nosio liste. Ali je posao portira da raspravlja o izborima. Svi koji nemaju potrebe ovdje da budu Evo Đaković, svi su birački odbor. Može da mi izbacili Nemojte da snimate više. Nemoj bre kameru da mu diraš, pa ovo je javna stvar. Slobodno, nemoj krađa. Nije kranja na snimanje, ovo je domolno. Ovo je domolno. I ne može. Nemoj da mu diraš kameru. I ne može. Možete da pustite ovdje zgradu. On je zabranjeno da snimate. Momenat. Ne sme da snimate. Pa gdje piše da smo snimali? Kom svojstvu ste ovdje? U svojstvu snimatelja, ovo je... Neka napustite. Direktno oštećene. Novinar Timočke televizije, ja kako je, zašto ja sam nosio smisla? Nosio smisla. Nemate veze sa... Imam. A kako nema strane da direktno... Imam. Ne, ja sam nosio smisla. Ja sam nosio smisla. Kaži to mi 8 listića dešava. 8 listića više ima. 8 listića ima više upisuje su nas. Da, pa zato što su štampali to. Zato što šta će zovemo mi ostale novinare? Alo, Slaviša, dođi gore.
Dođi gore, hitno, ajde. Vidi, da ti kažem samo, evo vrlo razum. Znači, Neće moći. Ovo je javno. Kako nije javno? Koji rade u izbornoj komisiji vrše izbor, pregled listova i sve, oni mogu da budu u gradskoj upravi. Svi zainteresovani, nosioci liste i svi ostali koji nemaju veze trenutno sa brojanjem listića i bilo svega, Pa gde piše to, bre, brate? Pa gde piše, bre, to? Pa gde ti to piše? Pa gde piše to? Pa nije velika gužva. Još veće će da bude, bre, brate. Po kom zakonu, po kom pravilniku ti to sudiš? Baci mi materijal na zemlju. Je li on narodni dom? Šta je ovo? Pomerite malo. Umerim se ja, ne boj se ti od mene. A nije u redu kako je to. Mi ne radimo sprečeno. a oni bre ovde nas lažu, ne rade svoje psove. Njih, bre. Bre, pa šta rade, majstore? Krivična dela. Radu ovdje. Meri se da snimi ovo dobro. Snimi sve. A što da ti će sve urediti? Ti će sve urediti. Pa šta je sve urediti? Snimi. Šta je? Snimi. Ajde, ići da ćeš da vidiš. Eto, to ću da vidiš. To što mali snimi. Šta piše ovdje? Snimi ovo. Snimi ovo, lepo. I ništa, snimi njega. I njega snimi isto. Nema. Njega snimi još to. Pa nema, od kad stojimo ovdje, manje šta da ga snima. Kako da ne? Kako da ne? Sve mi se slaži. Svi učesnici koji je što mu kroz polje pokazuju. I ovo snimi. Nena Stefanov, predsjednik izborne. Dobro, druži, beži bre, ti si bre obezbeđenje, čovječe bre. Alo bre, malo se bre uljudite bre, nemojte da pravite od nas više budale bre. Ajde ovako. Privatno obezbeđenje, samo malo ti objasnim. Znači, kao vrlo kultivisan čovjek. Znači, ljudi su došli, doneli materijal u džakovima. Nenad Stefanović je već pod krivičnom